dolaze pravi ljudi koji vole svoju zemlju i svoj narod. Nema više gospodara nad Srbijom. Živela Srbija! Srbija ima snage. Bogoljub Karić. Ako donosiš zdravu odluku, imaš viziju i misliš da znaš kako treba, uvek je potrebna snaga da to i ostvariš. Srbija ima snage. Bogoljub Karić. 750.000 nezaposlenih. 2 miliona na ivici siromaštva. Svakodnevna poskupljenja. Život bez perspektive. Vlast je problem. Riba smrdi od glave. Da on ima sve, a da građanin da radi, nema ništa. Oni su sve pokrali ovu zemlju. Ova vlada nameće takav režim života da ćemo mi početi da plaćamo vazduh. Nema za kilo, nego za dva krompira za čorbicu. Nema preveliku nadu u ovu zemlju i mislim da ovaj svi pokušavaju da pobegu. Treba da se promeni, da se vidi dalje. Dolaze pravi ljudi koji vole svoju zemlju i svoj narod. Nema više gospodara nad Srbijom. Živela Srbija! Srbija ima snage. Bogoljub Karić. Srbija ima snage. Bogoljub Karić. Ko to kaže da se u Srbiji loše živi? Direktor Železnica Srbije iz Demokratske stranke ima platu 2350 evra. Direktor PTT Srbije iz Demokratske stranke ima platu 3160 evra. Direktor Elektroprivrede Srbije iz Demokratske stranke ima platu 3680 evra. Direktor JAT-a iz Demokratske stranke ima platu 4000 evra. A kolika je vaša plata? Srbija ima snage. Bogoljub Karić. Dolaze pravi ljudi koji vole svoju zemlju i svoj narod. Nema više gospodara nad Srbijom. Živela Srbija! Srbija ima snage. Bogoljub Karić. Sve mi je teže i da porem i da posijem. Isto tako i da prodam utovljenu stoku. Moram da radim kod privatnika kao penzioner da bi preživeo. Moj sin sa dva fakulteta otišao u beli svet za parče hleba. Nas petoro živi od moje penzije. Mizerne. Bojim se kada završim fakultet da će moja diploma biti samo suvenir u ovakvoj državi ako se nešto ne promeni. Srbija ima snage. Bogoljub Karić. Radio sam u Luci Beograd 24 godine i 7 meseci. Dali su nam otkaz bespotrebno. Nisu ukinuli radna mesta. Ako vam odgovara vlada koja je milion ljudi dovela na ivicu bede, ako smatrate da posla treba da bude samo za članove Demokratske stranke, ako mislite da političari treba da žive u izobilju dok narod nema ni za hleb, ako ste ubeđeni da je ovo život dostojan čoveka, dolaze pravi ljudi koji vole svoju zemlju i svoj narod. Nema više gospodara nad Srbijom. Živela Srbija! Srbija ima snage. Bogoljub Karić. Ako donosiš zdravu odluku, imaš viziju i misliš da znaš kako treba, uvek je potrebna snaga da to i ostvariš. Srbija ima snage. Bogoljub Karić.